S obzirom na vaše ne tako retke dolaske u Beograd, da li i dalje važi ono što ste rekli davno da ste umrli u Beogradu? Ja kako tako mrdam još uvek živ po Beogradu, ali nisu baš svi sigurni da sam ja prava osoba. Svi misle da sam ja zaista već odavno mrtav, pa da se neko drugi predstavlja lažno. Tako su me gledali juče u Radio Beogradu, vrlo sumnjičavo. Ljubazno, ali sumnjičavo. Da li sam to ja? Dakle, niste umrli u Beogradu ipak, jel? Ne. Pretpostavljam da to umrli u Beogradu ne znači da vas Srbija prećutkuje, nego i vaš neki osjećaj. Ne, sigurno. Pre svega ja nemam nikakvog lošeg osjećaja već godinama kad dolazim ovde. Ipak sam ovde proživao skoro ceo život i znam, to svima kažem, da u svakoj kući znam ko gde stanuje još uvek ili gde je stanovao. Dakle, ja se ovde osjećam potpuno legalno i ležerno. Da li to znači da ste se pomirili figurativno, naravno rečeno, sa Srbijom, koju ste veoma, veoma žestoko kritikovali zbog učešća u ratu, zbog nacionalizma, ksenofobije i slično? Ne, sa ovom Srbijom koja je i danas na snazi se nisam pomirio. Ja se nisam pomirio ni sa Hrvatskom aktuelnom, gde isto boravim često i gde imam kuću i tako. To su stvari koje se ne mogu ispraviti preko noći, to je sigurno. Ali drugo su ljudi, narod, naročito mnogo prijatelja i jedan duh koji je u Beogradu uvek vladao, jedna energija koja je apsolutna. Vaša knjiga Uloga moja porodice u svetskoj revoluciji je sredinom prošlog veka bila hrabri iskorak u borbi protiv, u obračunu sa totalitarizmom. Da li danas vidite takvu literaturu? Pa ima sigurno i danas, evo, baš ovih nekoliko mladih ženskih autora koje sam promovirao u Puli na sajmu su takve kao Tatjana Gromača i ova Mojca Kumedej. Ovde baš ne vidim tačno neke moje nastavljače u tom smislu, ali ta knjiga je inače prodrla, ima je na 15 jezika, tako da ljudi još uvek i dalje se prodaje, to je zanimljivo, recimo ima, u Nemačkoj ima samo 5 izdanja i to neprekidno vidim, dobijam ove obračune da se i dalje to prodaje. Da li je problem na ovim prostorima nedostatak komunikacije? Ja mislim, naprotiv, komunikacije ima previše, samo je komunikacija, nažalost, u lošim rukama. Ova vaša institucija je među retkima koja mi se čini pozitivnom komunikacijom. Sve drugo je pod nekim diktatom što se dešava i u Hrvatskoj.